Nedelja, kraj godine, 16:00, ja imam fantastičnu gošću danas sa mnom. Žena koja je već preko 3 decenije, reći ću slobodno, na estradnom ovom nebu, bez jednog skandala. Na moje veliko zadovoljstvo, Snežana Babić-Sneke. Dobro bi meni došli. Hvala, dragi Nemanja. Bolje vas našla. Hvala za ovako predivan ambijent koji ste mi priredili, da baš ovde snimimo ovaj intervju. Prvi moj intervju za Hype televiziju. Pozdravljam sve gledaoce Hype televizije i naravno želim da vaša emisija traje dugo, dugo, dugo. Mnogo vam hvala na ovim divnim rečima. Prije nego što smo se uključili da počnemo da snimamo, rekli ste jednu fantastičnu rečenicu, baš tu zahvalnost vašu što smo na ovako lepom mestu gde sve sija. Šta ste mi rekli? Kad me jednog dana ne bude bilo, nemoj da bude crno-belo. Da, da, to sam rekla. Ne znam, spontano smo došli ovaj na tu temu. Zato što prosto kad budem otišla, ne volim taj izraz, sad da ne pominjemo te tužne teme, jer je praznična emisija. Kad bude Snežana Babić-Sneke otišla, otići ću u višu dimenziju i ja ću se radovati. I želim da sve pršti oko mene. Da sve moje, ako neko bude objavio neku sličicu, slučajno, jel? Da ne bude crno-bela, mora biti u boji. Da sve pršti, da bude zvezdano, da bude puno boja. Kako je to fantastično rečeno. Da. Je li čitav život bio obojen bojama i kad je bilo teško, jeste ga bojili? Mora da se boji. Mora da se boji da biste dalje nastavili, da biste izdržali, da biste imali snagu. Nikada ne smete da odustanete. Jer upornost, istrajnost i doslednost nekim kvalitativnim nivoima koje vi sebi zacrtate i moralnim, to čini da vaš život i vaša težnja da ispunite vašu ambiciju ide baš prema ispunjenju želja. Tačno. Ste bili veliki borac tokom svih ovih godina? Pa jesam. Jesam, da. Nije bilo lako. Nije bilo lako. Ali istrajnost. Ide ka trajnosti. Tačno. Je li vama ženama teže u ovom poslu? Obzirom kad vas vide tek na počecima vaše karijere, mlada, zgodna, lepa, lepo peva, kvalitetan vokal, neko ste koji je svirao harmoniku od 4. godine. Da, da, da. Harmonika od 4. godine, a zatim i pevanje. I pevanje. Pevanje je bilo pre harmonike, pošto sam se ja uvek pela na stolicu kad su dolazili gosti i ja sam zabavljala. I tada sam pevala Tozovca i tako neke njegove hitove, našeg legendarnog Tozu. A posle je kasnije došla i niža muzička škola solo pevanja, pa srednja muzička škola solo pevanja i ja sam bila kandidat za akademiju već u srednjoj školi. I kad sam rekla profesorki da ću se ja ipak opredeliti, jer je došlo do te ivice glasa kada se on, jel, oblikuje na drugi način za klasičnu muziku, ja sam izabrala narodnu muziku i ona mi je rekla tada jednu rečenicu. Sad sam napravila digresiju na vaše pitanje, ali mi je rekla jednu rečenicu: Snežana, ti nisi za estradu. Ti treba da budeš primadona. Ne žalim nikada, jednostavno, ja nemam pravo da žalim, zato što verujem da je negde svaki trenutak našeg života upisan u nekoj, kako mi kažemo, sudbinskoj, ali ja bih rekla nekoj karti koju duša dobija u određeno vreme. I srećna sam što sam narodni pevač. I srećna sam što me voli publika, vole me ljudi, da li sam na ulici, da li sam ovde, da li sam na televiziji. Kada mi one tetkice iz kuhinje kažu da neku lepu stvar ili kad popričamo. I volim taj običan narod. I običan narod vas i voli. Obične ljude. Tako je. I zato sam srećna što je. To je moje najveće priznanje. I najveće priznanje je da trajete preko 30 godina i da mladi naraštaji sad koji dolaze znaju sve vaše hitove,
Pa da, znaš, to nije veliki uspeh za jednog? To je veliki uspeh, jer ja volim da muzika živi, da prosto... Neka deca koje, sa kojima sam baš sada, recimo, se slikala sa jednom, dve ili tri godine dolaze kod mene. Možemo sada ponovimo sliku? Pa mi se nisam promenili. Slatki su, mnogo su slatki, mladi. Ja mnogo volim mlad svet, zato što pogotovo i mlade naraštaje muzičke. Čak i ovi novi pravci koji su se pojavili, što je logično. Jer naša muzika će ostati negde zapisana kao tradicionalna muzika, ali neće više imati možda za 4-5 godina tu vrstu popularnosti i masovnosti koju ima danas, još uvek. Znači, za 4-5 godina mi ćemo biti neki pevači koji će se poštovati, ali potpuno neki drugi pravci, taj neki hip-hop, rap, već kako se zove, jeli, će biti aktuelni za ponovo neke mlade ljude. I tu ima mnogo obrazovanih ljudi muzičkih obrazovanih i ljudi koji znaju šta treba da rade. Da, a mislite da ta, prekinuo sam vas, da ta muzika neće imati dugotrajnost kao vaša, kad ste vi počinjali, svi ti hitovi, 80-ih, 90-ih? Znate šta, ja ne mogu da budem prorok da kažem to. Verovatno će se neki hitovi, kao i kod nas, koji su bili veliki, ostaće. Pa će njih neke druga, treća, četvrta generacija obrađivati kao danas naše pesme, recimo. Ali mislim da... Kako vreme prolazi, kako se ubrzava ta frekvencija obrtanja i zemlje i već našeg vremena, mislim da se i rok trajanja pevača polako skraćuje. To je bio slučaj sa pesmom Prva ni poslednja. Nije imala neku ekspanziju. Ona je snimljena 90. godine. 90. Kao pesma, recimo, Ti saluto Italija, kada sam išla u Italiju sa našom reprezentacijom i nećete verovati, sam radila jednu svadbu, da su mi na svadbi čak tražili tu italijansku pesmu. Jel da? Ja, da. A ja nisam prva ni poslednja, je 90. snimana kao i Takni me takni, Harmoniko svira i sama i tako dalje, Igračka je nešto kasnije došla. Hopa Cupa, Devorike Dajke i te pesme, Opa Bato, recimo, te pesme sada žive. Sneki rap. Sneki rap. Verujte mi, ja ne može da prođe bilo koje moje gostovanje da ja tu pesmu ne opevam najmanje 3-4 puta. Koliko? Naravno, tu se podrazumevaju moji hitovi koji su, jel, aktuelni. Ali, dobro, nije Kuća na prodaju. Ta pesma je zbilja ušla, ja mislim, u onako evergreen narodne muzike. Je li ona možda vaša lična karta? Sad kad razmislite... Pa da, jeste. Jeste novija lična karta. A moja neka lična karta je pesma Takni me takni. Međutim, ja sam pre pesme Takni me takni i pre tog albuma imala album Neka stari ko voleti ne zna, koji je sniman tada za Radio Televizija Ljubljanu. Oni su je izdali. I ja sam već po prvim pojavljivanjima, kada sam je otpevala, ona je ušla u arhiv Radio Beograda. Čuveni Karavan emisija i tako dalje. Sve emisije Radio Beograda su je emitovale, baš onako. I to je veliki uspeh. Znači, prva pesma. Ja sam tada bila mnogo mlada. Nisam znala. Mislim, tu pesmu je napisao Žarko Pavlović Valjevac. I, mislim... Ovoj mladosti moja Rosna Zoro, to je jedan rubato, pa onda neka stari ko voleti ne zna, taj ceo refren, Ludo i srce, peva i dušo trezna, neka stari ko voleti ne zna. Možda tada sam ja htela nešto drugo da pevam. A on je meni rekao, ti nisi svesna kakva je ova pesma. Tek ste posle shvatili? Tek sam kasnije shvatila, da. Rekli ste, profesor ko vam je rekla, niste za estradu, budite primadone, jel' tako? Da, pa obzirom da sam bila već druga godina srednje muzičke škole solo pevanja, Josip Slovenski u Beogradu, a meni je to tako sve nekako ležerno išlo, da sam ja i nižu muzičku školu i harmonike i solo pevanja davala dve godine za godinu. Tako da sam brže mnogo u odnosu na drugu decu išla napred.
I onda je ona već tada videla da ja imam šansu da upišem akademiju i da taj moj tadašnji sopran može da bude izuzetno dobar. Jeste se ikad pokajali? Ne. Što niste nastavili? Ne. Da je trebalo, bilo bi. Tačno. Kao i za sve u mom životu. Tačno. Razumete? Bilo privatno, bilo poslovno. Znači, sve što je meni, sad govorimo o prošlosti, pripadalo, je došlo meni. A u budućnosti, sve što mi bude takođe pripadalo, doći će. Na ovaj ili na onaj način. Znači, tu nema, žao mi je. Naravno, uvek mi kažemo, ja kažem, žao mi je. Ali, ne treba. Ne treba. Sve je u redu. I sve je baš tako kako treba da bude. To je dobar trening za psihu. Koliko čovek treba da bude svestan sebe, svojih kvaliteta, da bi to izgovorio, da ne posustane ni u jednom momentu? Da ne posustane. Međutim, sad ne moramo mi sad mi ovo da idealizujemo. Znate, kao ja sad nešto. Pa, ima dana. Jel ima dana? Ima dana. Ima noći. Kada se plače. Kada teku suze. Ja kažem, Snežana, nemoj da plačeš, a ona i dalje teku. Ali to prođe. Vi morate da se isplačete, izorlaučete, možda da se istrčite, možda da ne znam šta, i onda da sebi kažete, sad ide dosta, da vidim gde sam. Ako imate problem, da vidim gde sam. Ja sam tu. Ispred mene je to, sa strane je to. Na koji način ja rešavam taj problem i idem dalje. Da ne oštetim moj kodeks ponašanja, da ne oštetim ljude oko sebe i da sebi napravim maksimalno dobar prolaz. Da li je to posao, možda je to ljubav. I tu morate da, ne smete nikada kalkulišete tu. Ne. Tu srce bira. Ali kad srce bira, onda mnogo boli. Ja se uvek divim ženama koje misle u ljubavi, razmišljaju. Ja ne mogu. I tu sam uvek jako, jako ranjiva. Ali sam iskrena do kraja. Ali vas ta iskrenost koštala? Pa naravno. Jer nekad neće svi da prihvate tu iskrenost i istinu. Jeste, koštalo je. Koštalo je, pa je. Bilo je i suza, bilo je i padova. Pa ustaneš. Jeste se vi čistije osjećali kad nekome kažete istinu? Naravno, ja uvek govorim istinu. Ja i sada i vama govorim istinu. Onako kako ja živim. Kako se ja ponašam. A kad volim, i tome koga volim, govorim istinu. Da li se to njemu sviđa ili ne? To je već druga stvar. Tačno. Ali ja moram da kažem istinu. Čak i kad ona nije lepa. Možda to nije dobro, ali ja ne umem drugačije. Zašto bi bilo drugačije? Ali posle se vremenom ispostavi da je bilo dobro. I uvek ta istina dođe na svoje i da je bila korisna. Istina je nemerljiva. I samo istina je važna. Nekako smo na kraju godine. Da li umete da sumirate godinu za vama? Pa onda kažete, Snežana, sad to i to si pogrešno uradila u novoj, nećeš više. Ulazite u novu godinu sa tim raščišćenim računima u glavi? Kod mene su uvek raščišćeni računi. Ja ne mogu da spavam kad nisu. Jel da? Jel verujete to? Svaka čast. Ozbiljno vam kažem. Ja ne mogu, ja jako lepo spavam. Ja mirno spavam. Jel vam to nešto govori o meni? Apsolutno. Fantastično. Ništa lepše nego čuti ja mirno spavam. To je takav blagoslov od Boga. Tačno. A samo je Bog dobar, verujte mi. Taj kosmos, to nešto. Nema veze. Postoje ljudi koji veruju, postoje ljudi koji ne veruju.
Ali čak i oni koji ne veruju, uvek kažu, pa Bože, pomozi. Tačno. Je li tako? Jeste tako. Tako da je taj san kad mirno spavate, to je blagoslov veliki. Veliki blagoslov. Evo, vreme je praznika. Je li u vama, Tinja, i dalje to i živi to dete? Je li vas raduju ovi ukrasi, atmosfera na ulicama? Je li vas vrate u period detinjstva? Kako gledate? Znate šta, da vam kažem nešto. Ja sam pevač. Od mene se uvek očekuje radost. Dakle. To je moja onako privilegija kod publike, što od mene očekuje uvek vesele neke pesme, da ih obradujem, da ih nasmejem i tako dalje. A volim ukrase i volim ova novogodišnja dešavanja, ali malo me to nervira. A zašto? Pa zato što stalno, meni je stalno Nova godina. Joj, to jeste, a recite mi nešto. Razumete. To ću vas posle pitati. Ali sad ste u kući. Okitili ste, pretpostavljam sve. Ja sam, da. Ja volite, ste nostalgični. Se vraćate u prošlost, sećate se kako ste kao dete slavili nove godine, kako je to izgledalo. Volim svoje detinjstvo. To znam. E, tu se vraćam. Tu se vraćam. Da, volim svoje detinjstvo. Uvek je bilo radosno. Da, su u kući uvek bilo radosno. Moja porodica, ja potičem iz radničke porodice. Moj tata je radio u fabrici aviona, u Tvi u Pančevu, a mama je fantastično šila i moja mama je trebala se zaposli da dobije posao. I kad je moja mlađa sestra došla, onda je ona rekla, ne, hoću da se posvetim potpuno deci. I vidite koliko je to rezultiralo. Majka mi je bila velika i otac, naravno. On je bio drugi tip, ali je uvek se slagao, uvek me je podržavao. Ali mama je bila moj veliki oslonac za svaki uspeh u karijeri. Tačno, pročitao sam. Ona me je bodrila, ona je bila moja zvezda. I sada je moja zvezda. Tu je ona negde iz ove Jelke. Gleda nas. Tačno. Pročitao sam da ste rekli, mi smo bili porodica puna ljubavi. Jesmo. Ljubav je uvek bila tu. Nismo oskudevali ni u čem, ali imali smo dovoljno. Nismo imali previše. Ja sam se 9 godina otišla na more prvi put. Znate? I drago mi je sad kad vidim bebice da idu na more sa 6 meseci. Ali mama mi je šila haljine za interne časove, solo pevanje. Kad smo imali te neke završnice, da pokažemo šta smo naučili. I prve lakovane cipelice kupio mi je moj deda Uja. Jer sam volela, sanjala sam o lakovanim cipelicama. U Bambiju i odveo me i kupio mi lakovane cipelice. Bila sam mala, 4 godine sam imala, 5, tako. Kako je to fantastično čuti i sva ta ljubav, rekli ste, mama vam je šila i za te predstave, posle kroz vašu karijeru, i za solističke koncerte, i za spotove. Svaki taj šav je bio šav pun ljubavi i vi dan danas čuvate neke od haljina. Neke od kostima. Pa smo koristili za tvoje lice, nije zvuči poznato. Aha. Željko Šašić je imao taj moj kostim koji je moja mama šila iz testne kože. Da. Da. Snacki rap. Gde sam pevala Snacki rap, jeste. Tako da, sve je to bilo, to je bilo najlepše. Jeste, i zaista je najlepši taj period. I znate, kad sam snimila Neka stari ko voleti ne zna, ja sam imala crvene čizmice antilopske, imala sam jedan kačketić na glavi, imala sam duplu košulju crvenu, onako jednu iznutra, a Texas i tu kao neku crvenu maramu. Sećam se da mi je to mama donela iz Trsta. I to mi je bio kostim. Nije bilo više kostima. Nema. Ali ste bili istinski srećni? Istinski srećna, da. I danas sam srećna. Jeste li? Jeste. A možete reći za sebe da ste srećna žena? Pa kako nisam? Posle 35 godina karijere. Sa tako jednim divnim čovekom koji je, ja se nadam, realan. Ne bih voljela da bilo koje pitanje vaše meni podilazi. Ne, Bože, to je znači moja najveća nagrada. Srećna sam, zdrava sam,
Još uvek pevam. Još uvek radim. Tačno. Još uvek me ljudi vole. Srećna sam kad idem ulicom, a neki mladi kaže, jao, Sneki, dođi, selfie, može. Kako da ne budem srećna? Jeste, u pravu ste. Znate, sve je to život. Jeste. Nije danas, sad, kez, od jutra do večeri. Mm-hmm. Kad bi vam ja sada rekla što sam ja završila od 6 sati jutros, u ovom prazničnom vremenu, vi biste rekli, to nije moguće, ali ja sam stigla. Znaš, ja sam srećna, super sam. I veliki ste profesionalac, čak ste i na ovo snimanje stigli. Ja sam radnik, da, profesionalac i veliki radnik. Ja sam imala, kada sam radila po inostranstvu, moje ture su znale da, recimo u Švedskoj, gde sam imala 5-6 godina uspešne turneje za redom. Pa je tu bila Amerika, pa je tu bila Nemačka, Austrija, Švajcarska. I to su bile prepune sale. Ja kad vidim prepunu salu, mislim, ja ne znam da stanem. Moja tura traje do dva, jedna tura traje po 2 sata, jer ljudi igraju. I kako ja sad mogu da pevam, da gledam na sat, pa ću ja sad pevati 45 minuta i sesti. I onda su menadžeri rekli, znaš šta, nemoj da nam kvariš posao. Ti nama kvariš, kako rekao, vama kvarim. Mislim, to su sve moji drugari, neću sad da imenujem. Kaže, bre, kad dođu, oni ne pevaju koliko ti pevaš, pa onda imamo problem. Mm-hmm. Pa rekao, to je vaš problem, nije moj. Mm-hmm. Moj sistem rada je ovakav. A vi se za svoj sistem rada od 45 minuta sa pevačima izborite. Tačno, tačno. Kažem, veliki ste profesionalac. Ovde ste došli, želite sve da proverite, da li u redu svetlo, kamera. To ne radi svako. I rekli ste jednu stvar, ovaj posao nije lak. Nijedan posao nije lak. Ali ako hoću da budem profesionalac, mora biti sve pod konac. Da, da. Jel vas tu ovaj posao? U određenim, znate šta, mm-hmm. možda nije idealno, ali je najbolje što smo mi mogli da uradimo sada. Tačno. Jel tako? Tačno. Znači, najvažnije je da u datom trenutku uradim najbolje za sebe, za vas, jer to je naš posao. Tačno. 35 godina to je tako, 35 godina. Jednu dobru stvar ste rekli, preslušavajući intervjue, čovek mora da se dozira, da ima doziran marketing. Kad šta treba da kaže i koliko, da ne iskače iz frižidera. Da, pa marketing je nauka. Marketing je u svetu nauka. Tačno. I sve velike zvezde, svetske zvezde, da li su pevači, da li su glumci, znači sve osobe koje su izložene javnosti, one i te kako temeljno njihovi timovi razmatraju na koji način će plasirati određenu pesmu. Da li u tom trenutku, da li kasnije, doziranje, najvažnije, pa mera, to je mera. Tačno. I kad me pitate šta je recept za život, mera. I stvarno nema tu ste nikakve držali filozofije. Te mere. To je mera. I stvarno ste se držali sve ove godine i to će svaki novinar reći bez jednog bolje skandala. Da vas pitaju kada će nešto novo i zašto vas nema, nego da iskačete iz frižidera, rearne i tako dalje. Znači, ovo važi za sve ljude koji se bave, koji su na ekranima. Od do. Treba misliti. Tačno, tačno. Da li ste kao mala devojčica sanjali? Ne, prvo ću da vas pitam. Šta je recept za uspeh? Osim mere. Prvo morate da budete rođeni za nešto. Morate da imate taj dar. Mm-hmm. A svaki posao ima svoj, znači, predispoziciju nekog dara. Da li je to politika, da li je to gluma, da li je to pevanje, da li je to medicina, bez obzira o kojoj grani se radi. Znači, morate da negde budete predodređeni za taj posao da biste bili vrhunski onome što radite. Vrhunski. Da biste uradili najbolje što možete. Ako je to vrhunski, onda je to super. Znači, to je prvi i morate biti druga stvar. Pre upornosti i pre vrednoće,
jeste disciplina. Znači, dar, disciplina, rad, upornost. I odricanje. Je li bilo odricanje? To je normalno. To je normalno. Kako nije? Kako da ne? Pa to je normalno, sasvim normalno. Je li vas nekad to jelo iznutra što ste morali da se odreknete ručka ne. Sa porodicom ne. Jer ste morali ili ste ne. Imali cilj i sreći? Zato što vi volite to što radite i imate cilj. Ali vi morate imati zdrav cilj i zdravu ambiciju. Mm-hmm. I sa ambicijom morate da budete pametni. Jer nije dobro biti preambiciozan, a ne postići ili da ne možete da postignete zadovoljenje te ambicije. Mm-hmm. Onda je to ludilo. Onda ste gotovi. Nema dalje. Nema onda dalje. Ste... Posle velikih hitova, kako ste se osjećali kad rekli smo pesme i Caki, caki, cale, i Davorike, dajke, i Takni me, takni, i ni prva, ni poslednja, ljudi koji vas vole, kako se vi osjećate uveče kad legnete, jel kažete sve ovo što sam želela, baš ovako? Tolika nisam ja ni stigla da razmišljam o tome. Zato što sam imala, kad izađem u halu, recimo ja sam radila po dve hale dnevno, ili smo radili neki dom kulture pa smo vezivali sa halom i tako dalje, kad su bile te velike solističke turneje, to je aplauz, skandiranje. Ja sam odlazila u krevet sa puna ushićenja i umorna. Umorna, to svakako. I onda zaspim. Jel osmeh bio zaštitnički znak uvek? E, je bilo onih trenutaka kad ste se smijali, a bilo vam je teško? Jeste. Jel bio odbrambeni mehanizam? Jeste, bio je. Bio je, da, zato što to sam najviše osjetila kad mi je majka otišla. I onda sam imala nekih obaveza koje sam morala da ispoštujem, ali ispoštovala sam. Šta se radi? Jednu stvar ste rekli fantastičnu. Kad roditelji odu, onda ste ničiji i osjećate se kao da ste ničiji. Jel u ove vreme praznika pomislite na njih svakim danom, vi tokom cijelije, ali nekako praznici ja često mislim na moje roditelje, ali da, pa možda to nekome zvuči grubo sad, da ja tu nešto kukam, da ja to, mislim, sa toliko godina i tako dalje, mislim, verovatno će biti i toga, ali ja kažem ono što je iskreno, ali da, tek kad vam odu roditelji, onda stvarno shvatite da vas pola nema. I nekako. Tu prazninu ne može niko da ne donosi. Ne može, ne može. Ne može, čak mi pričaju ljudi koji imaju naravno i porodice i tako dalje, da ostane tu negde, tu mesto neko prazno, prazno. Tašo, mislim, ja iz iskustva govorim jer znam, pa onda vas potpuno razumem, ali nekako praznici su baš ono vreme kad porodica najviše nedostaje, ali znamo, da li ste u periodu kada ste izgubili... A znate šta, ja imam predivnu sestru, predivnu sestru i njenu porodicu i mi smo tako kompaktni, da je to fantastično. Koliko je to lepo čuti. Ja sam tako blagoslovena i... sa mojom sestrom, što mi je podario moju Sejku. A znate kako se to dogodilo? Ja sam imala 4 godine i kad sam imala 4 godine, ja sam navaljivala na moju mamu, mama, hoću da mi rodiš sestru. I samo sestru, ne brat. Samo sestru? Samo sestru. I moja mama je naravno zatrudnila i rodila je moju sestru. Neverovatno. Da. Šta je želja? Mi smo tako lepo vezane, tako lepo. Bogu hvala, mislim. Ne, naravno. Da. Ali šta je želja, posebno dečija i tolika usmerenost da se to ispuni? E, ali deca su najiskrenija. Jesu. Deca vam ovako reše problem kad pitate, recimo, neko dete. Kad imate neki problem koji je zdrav, naravno, koji on može da skonta,
i pitate ga šta da radite, on će vam, deca će vam najbolje reći šta da uradite u tom trenutku, jedno pametno dete. Tačno, i vas deca mnogo vole. A, to je bila moja divna publika, sad su oni veliki. Veliki, mislim, da. Veliki. Ja sam čak i prvi koncert koji sam radila u Domu sindikata, to je bio humanitarni koncert, jer sam prihod tih koncerata donirala za dečju kliniku u Tiršovoj ulici. Mm-hmm. Da, kupovali smo nešto što im je bilo potrebno i tako. Mnogo volim decu. I deca vole. I deca su tako, deca su anđeli. Kad oni dođu ispred bine, pa onda pevali su sve moje hitove. Pa to je božanstveno, božanstveno. Bože, koliko ste samo iskreni i koliko čisti. I dopalam, jeste, zaista osjećam da tu energiju osjećam i da čisto pričate, čistog srca. Hvala. Dopala mi se rečenica, najsrećnija sam što sam ostala svoja. Jesam, da. To je onaj miran san što smo pričali. Da. Znate zašto to govorim? Sad da pojasnim malo detaljnije, mada je to svakome jasno, ko malo prozirnije onako gleda, jel? Ovaj posao, a i svaki posao koji radite vrhunski, to može da bude, već sam nabrojala koja profesija, da li politika, medicina, ali ovaj posao je specifičan, on je javan, vi se vidite. Tačno. Svaki vaš pokret, svaki vaš pogled može da se izmeri, može da se snimi. Je li tako? Tačno. Vi ste uvek meta. Mhm. I nosi jako velike izazove. Ogromna su iskušenja u ovom poslu. Za jednu mladu devojku, visoku, zgodnu, u ono vreme, ogromna iskušenja. I znate šta? Morate i strašno, strašno budete pametni da pazite gde ćete da se usmerite. To sam vas pitao na početku. Ja vam sada to odgovaram. Tako je. Znači, za sekundu vi ste sklizli. Tačno. I nema vas. Nema vas. Što se kaže, i bez nekog oslonca, i bez tih leđa, muške kao figure u smislu, jer obično kao žene, pa trebaju da imaju nekog iza sebe, ko će da... Pa da vam kažem nešto, ja sam imala svoj menadžment kada sam radila velike solističke turneje. Ali ovako što se tiče mog života, reći ću vam jednu stvar. Jako je lepo kada žena ima, koja se bavi estradom, uz sebe muškarca koji joj daje vetar u leđa. To je fantastična stvar. I svaka žena koja je to našla i pronašla, treba da čuva svog muškarca. Ja nisam imala. Zbog čega? Jel to nije bilo razumevanje za vaš posao? Da ne ulazimo u taj deo privatnosti. Ne, naravno. Ali vam kažem da sam sve što sam uradila, uradila sama. I na to sam posebno ponosna. Dovoljno ste rekli. Nema šta što se kaže da. Na to sam posebno ponosna. Da. A pretpostavljamo, evo navešćemo primere koleginica, nećemo ih imenovati, očigledno nemaju razumevanje ili se ti muškarci niži osjećaju da su one superiornije, pa je moguće pa, da nisu mogli u tom odnosu da opstanu. Moguće je i to. Teško je i za muškarce pevače i za žene koji su pevači. Da ljudi da sačuvaju i porodicu i da je osnuju i da naiđu baš na partnera koji će znati to da isprati. Ili pak da se dopunjuju, jel? To je najvažnije. Tačno. Teško je. Jeste hrabri? Jeste dovoljno bili hrabri u životu? Delujete mi kao odvažna, hrabra žena koja zna šta hoće? Ja mislim, nisam, ko sam ja da sudim o sebi ili o bilo kome drugome? Ali kroz ovu priču sad... Ja to sad... nemam pravo na to, ali mislim da ja sam. I znate šta? Ja sam malo luckasta. A mora imati u ovom morate poslu? Da imate mora. To dete u sebi. To malo blesamo, morate da imate u sebi. Zašto? Znate šta?
Ja sam snimila, znači, moja prva ploča je bila u PGP-u Dušu moja Tanana, Rupice na bradi, i posle toga je bila saradnja sa Marinom i sa Futom, Takni me, takni. I u tom trenutku ja krećem u orbitu. Tada je još bila Jugoslavija, posle počela se raspada, na moju veliku žalost, jer tad sam imala baš... ali okej, okay, sve je bilo u redu. I, kaže, solistički koncert. A ja... Ja srećna. Zamislite, vi imate samo jednu ploču faktički koja je, koliko je to interesovanje bilo i tako dalje. Sada, sa ove tačke gledišta, da se vratim, pa ja nema šanse da bi ja imala hrabrosti. Ja sam tako odvažno izašla na tu binu. Jovan Ristić je to režirao. To biš u Domu sindikata? U Domu sindikata, i to je u istoriji bio prvi narodne muzike estradne, prvi koncert koji je direktno posle Dnevnika. Zamislite, Dnevnik, drugi Dnevnik. Znači, svi gledaju reklame pre Dnevnika, pa Dnevnik, i u 8 sati počinje moj solistički koncert. Wow. Sve je išlo uživo. Ali to je sad, ta mlada. Sad ne bi imala tu ludost. Ne biste imali. Ma ne bi. Sećam se priče za taj bilo, koncert. Ali znate kako, kad ste mladost, mladost je lepa i luda, ludska stvar. Jeste. I to je fantastična stvar. Ali danas imate o tome da pričate i možete. Da. Baš da. Iz tog razloga. Da, a zašto da. Mislite da se danas ne bi usudili? Ne, ja bi se sad usudila da napravim sad, solistički to koncert. To je druga priča, da. Ali, znate kako, vi tad imate 10 svojih pesama, 12 svojih pesama. Treba to, pa smo napravili neki, Jovan Ristić je napravio neke kolažne, moram da se zahvalim, Milovanu Iliću Minimaksu, Laka mu zemlja. Moram da se zahvalim Ružici Sokić, koja je bila gost na mom koncertu. I našoj najvećoj legendi srpske muzike, Miroslavu Iliću, koji je imao predivan koncert, imao predivne koncerte u areni, koji je u to vreme došao da bude gost jednog početnika. Kakva čast. Kakva čast. Ali stvarno kakva čast. I to čast. Nikada nisam zaboravila. I pozdravljam ga ovom prilikom, i njega i njegovu porodicu. On je naš velikan naše srpske muzike. Tačno. Sad je 15. decembra imao yes, veliki koncert. Jeste, božanstvo. U Beogradskoj areni pod okriljem High on produkcije. On je legenda naša legenda. I ostaće zapisan u istoriji naše narodne muzike kao Tozovac, kao naši velikani koji su zbilja veliki. Tozovca ste mnogo voleli. Jesam kao dete. Pevala te njegove hitove Momcima za kape, Devojkama za zulufe, nešto je tako, pesma neka bila, i ja se popnem nad hoklicu tako i pevam. Kako ste se osjećali kad ste ga upoznali? A znate šta? Ja sam kao mala, moja mama je šila, to znate. Šila je, recimo, advokaticama, doktor, pošto je jako lepo šila. I onda ona šije, a ja kao mala obučem njene štikle i natakarim, i našla sam neke šešire, uzmem njenu neku tašnu, i obučem nešto tako njeno i uđem u orman. U orman? U orman. I zatvorim taj orman. Dobro. I tama je u ormanu. Ja samo čujem kako mama šije. A ona je mene zvala sine. I kaže, Snežana. Ja kaže, molim. Onako iz ormana to zvuči ječi, onako malo. Kaže, Snežana, gde si, sine? Kaže, mama, ja putujem, nisam tu, putujem. I sve iz ormana. Sve iz ormana. I onda kad ja stignem tamo... Aha, na odredište. Da, na odredište, ja izađem i ona kaže, dobro, Snežana, sine, gde si to bila? Stigla sam u Pariz. U Pariz? Jeste. I to je tako bilo. Znači, bili ste kreativni i kao mala. Pa, eto, kažem vam, ja vam istinu govorim, s kuće, to. Kažem, da. I kako ste reagovali, upoznajete Tozovca? Jao. Kako je to, jer kao kad svirali ste harmoniku, pevali njegove pesme. A harmoniku sam počela da sviram, znate zbog čega? Zbog čega? Zbog serije Muzikanti. Dobro.
I tamo je bio burduš. Tačno. I ja sam burduša obožavala. Ma kako, i burduš, i burduš, i burduš, i kupite mi harmoniku. Ma mala sam, cckala sam i šta je, sve nisam, kako sam pričala. I oni su morali da mi nađu onu kartonsku harmoniku, imam čak i slike. Kartonsku harmoniku, ja sam to tako teglila na rame, u drugoj ruci mačka Mara i po dvorištu. Simboli nekako vašeg detinjstva, mačka, Mara, harmonika. Jel sad nekad uzmete harmoniku da zasvirate? Da, da, imam harmoniku i pošto sam naravno prošla, da vam kažem nešto. Sad će neko reći, ona stalno ističe, muzička škola nije potrebno. Znate, ne morate vi da biste fantastično pevali, bili fantastičan pevač na estradi. Ne morate da završite muzičku školu. Tačno. To je, imamo našu legendu, Lepo Lukić, našeg Šabana Šaulića, koja je legenda na legendama, pevačka, mislim, to je Šaban, pa pauza, pa dalje. Ali, zbilja, laka mu zemlja, neka ga anđeli čuvaju. Htela sam da kažem, ne morate, znači, ali meni je to značilo u karijeri, jer ja znam šta je C-dur, šta je F-dur, šta je G-mol, šta je H-mol, i lakše mi je bilo da komuniciram sa orkestrima, da pevam i tako dalje. Eto, a nije neophodno. A jedan plus u životu? A mislim da dete koje želi da nešto svira, da igra folklor, da pohađa muzičku školu, treba mu dozvoliti. Zato što muzika oplemenjuje. Ne mora on da bude u životu, ne mora nikada više taj instrument da uzme u ruke, razumete? Ali ako ima talenat, treba ga ohrabriti da širi se vidik. Tačno. Produhovljujete se, kako bih rekla, širite vaše vidike, obrazovaniji ste, srećete ljude iz drugih profesija. Ko to zna? Čudni su putevi gospodnji. Tako da uvek treba deci dati da se muzički, ko naravno želi. Tačno. Neko voli, neko nema sluh. Ali vi niste bili ona koja je bila statična. Pored harmonike islikali ste za svoju dušu. A slikam ja i danas. Slikate i danas. Sve to kod mene kući. Pevali ste, pravili ste novogodišnje show programe. Jeste, pravili ste kolažne show programe. Sa kolerantima, sa glumcima, sa... I glumili da. Ste. Pa dobro, u filmu da. Svestrana ste. Pa dobro, u filmu je to bilo, ja sam više skečeve radila, zabavne. Dobro, i tu treba imati nekog talenta, mislim, tačno. Ali... Ja sam to najviše volela. Jel da? I da vam nešto kažem. Postoje dve profesije gde mislim, ja to kažem sada, sa ovoliko godina i iskustva, da bih bila okej. To su medicina, to će vas iznenaditi, mislim, medicina, da sam odabrala medicinu, da bi tu možda bila okej. I gluma. Gluma. Mislim. To vas je privlačilo? I znate šta bih ja još dobro radila? Organizaciju. To verujem. To vam verujem. Da budem negde organizator na nekoj televiziji, nešto. Mislim da bih to fantastično odrađivala. Da biste držali sve konce u svojim rukama. Da. Znate ko to dobro radi? Šekinaš, koji je radio TLZP i koji radi na jednoj drugoj televiziji. Sad ne znam kako stojite sa tim, da ne pominjemo ime, ali moj drugar Šeki, on je fantastičan. On kad kaže akcija, to je. To je to. To je to. Da. Šta bi ova Snežana sad poručila onoj od pre 10-15 godina? Jel postoji nešto što biste onoj mladoj Snežani, mlađoj, poručili? Ne bih ništa. Sve je tako moralo da bude što je bilo. Samo mislim da... Mislim... da sam možda preozbiljno shvatila moj posao. Sad, i to zvuči sad kontradiktorno. Zašto? Majka mi je rekla, Snežana, igraj se malo. A vi ste imali tu vojničku disciplinu? Ali možda ne biste sad bili ovde sa ovakvom karijerom da ste se igrali, da niste bili... Da, možda. Da li je, evo nekako smo došli pred kraj emisije, da li je ova karijera koju imate sve ono što ste želeli? Da. Da. Jako ništa ne biste meni. Jako sam ponosna. Jako sam ponosna.
koliko je to divno čuti. Ponosna sam jer uzdignute glave idem ulicom, čista srca, mirno spavam. Ostala sam prijatelj i sa onima koji to meni nisu bili. To je najveći uspeh. Jedan od najvećih uspeha. Nadam se da ste uživali u ovom novogodišnjem izdanju emisije Chit Chat. Je li ima neka poruka za sve gledaoce za novu 2024. Šta nam je to potrebno? Hvala vam puno što ste me ugostili. I bilo mi je veliko zadovoljstvo da razgovaram sa vama. Vi ste divan čovek i veliki profesionalac. I došli ste na ovaj razgovor tako dobro spremljeni. Vi ste se sa mnom bavili. Vi ste listali moje članke, šta sam rekla, šta sam, moje detinjstvo. Ja vam čestitam. Hvala. U karijeri sam dala mnogo intervjua. Ovo je jedan od najiskrenijih, najboljih. Znate zašto? Zašto? Zato što ste vi takvi baš. Veliki profesionalac. Izvukli ste iz mene neke stvari koje nigde nisam rekla. Hvala vam na tome. Hvala i vama. Želim da svim gledocima se izvinim ako smo bili dosadni, ako smo malo filozofirali, ali ja sam bila iskrena. Želim vam srećnu novu godinu. U narednim satima zaboravite na probleme, na brige. Budite uz svoje porodice i uz one koje najviše volite. Dočekajte 2024. srećni i verujte da sve ono što poželite, ako verujete, ostvarit će se. Morate da verujete. Srećna vam nova godina! Ljubi vas i voli vaša Sneki. Budite zdravi, srećni i veseli. Hvala vam. I od mene srećna nova godina svim gledaocima Hype televizije. Ostanite uz naš kanal i uživajte u našem programu. Hvala vam.